Saša ne umoran, jeste spavali vi ili? Lego sam noće su tri. Malo da odmorim duše. Ovo sad u hodniku, to nova roba koja je došla? To je nešto posle zapakovanog kamiona, nešto od jutra, odaziv ljudi je takav akcij. Kažu da je od noćas kad je otišao kamion, jeste. Šleper posle toga sve ovo doneto. Jeste, ljudi, dolazi vam nešto od hrane, nešto od garderobe. Danas radimo drugi stepen pripravnosti, hoću da kažem. Vršimo sortiranje garderobe, pakovanje i vidit ćemo, čekamo dalje instrukcije u kom pravcu će krenuti. Šta od robe stiže i da li ima nekih instrukcija, šta bi trebalo danas da građani donose pre svega? Od robe najviše stiže garderoba, međutim sa garderobom smo prepuni. Najviše nam nedostaju sredstva higijene, konzervirana hrana i sredstva za ličnu higijenu. Dakle, da kažemo građanima da garderobu ne donose više. Ne donose, neka bude to... Već ostalo ono što ste rekli, šta treba. Sredstva higijene, toalet, papir, četkice za zubi, da ne nabrajam. Ovaj pun šleper sinoć je otišao oko 21. Jeste. Bio je pun 25 tona. Otprilike, tako. Otišao u pravcu, promenjena je destinacija u Paraćin. U Paraćin je otišao. Tamo će ga prihvatiti... Crveni krst Paraćina, jer neki mostovi su tamo porušeni. U toku dana čućemo se sa povratnom informacijom. Čekamo povratak vozača, hoću da kažem, po istovaru kamiona. Ovo je mali neumoran. Radi. Danas, znači, poziv kakav je, da dokoliko ćete biti ovde? Danas ćemo biti do 24 sata. Ponovo? Noćas, ponovo. Dobro, i sledeći šleper će ići kada bude dovoljno robe, je li tako? Jeste, kad bude dovoljno robe i kad dobijemo destinaciju, u kom pravcu, u okruženju, tamo gde je najpotrebnije. Danas ste dobili pomoć, stigli su izvođači. Jeste. I to ima... Upošljeni su, mora tu i da se počisti, da se sortira garderoba, da se prenesu kutije, džakovi. Da budete spremni za novi utovar. A i da se odmore, ne može da se izdrži ceo dan. Da. Napravit ćemo tri ekipe. Ovi volonteri vaši, Luna i njene drugarice, sad odmaraju? Odmaraju, dolaze u 11. U 11 će biti ovde. Da. Evo stiže nova. Da. To je isporuka neka nova, sredstva higijene, vidjet ćemo. A odakle to stiglo? Ne znam, sad ćemo da vidimo. Ajde, Saša. Ajde. Saša, da vidimo. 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 Saša, da vidimo.